On je siguran da će Jovan i Stefan opstati u vezi, te im već priprema teren za izlazak iz zadruge. Odnos Jovana i Ljubisavljević i Stefana Karića u zadruzi je veoma buran, a neretko među njima dolazi do svađe. Međutim, onaj koji iskreno veruje u njenu ljubav jeste Osman Karić, Stefanov otac. On je siguran da će Jovan i Stefan opstati u vezi, te im već priprema teren za izlazak iz zadruge. Naime, Osman je na svom Instagram nalogu pokazao gde će Jovan i Stefan uživati kada budu izašli, te je označio njihova imena na bazenu, o kome se mnogo spekulisalo, te i na ležaljkama pored bazena. Vreme će pokazati da li će se Osman ostvariti njegove želje.